А ты каникулы че на доже продукции? Порнос. Ближе то, бля. Ne mogu da idem da lupam kokicama i da vrištim ovde i da gasim kamere i da ne znam šta, kad me kuliraju, bre. Pa mogu samo da... Neću se pušta na tenis. Ne učistuš program. Ne ideš na pismo. Dok ti ne ispune ono što si tražila. Nije ti dobro, ti mi čupa. To je tvoju plać. Pošlije si. Ja to ne želim da skrivam i ne želim da kada mi se tako nešto desi, želim da budem, ja to ono pokažem. Ne volim da pokažem ništa. To je jako loša. Dobro je drugo, ali to je jako loša. Pokažem nekad, ali se ugrizem mi. Sama sa sobom, ono zavrzu, morim i rešavam probleme. Ne vidim samo dužak sebe. Većinu. Ali iskusno je zbog drugih ljudi da budeš mene povređenija. Povređenija. Nije ni to, nije fazno to, nego samo mi treba. Ja im sam da sve...